dodatno oduševio, zato što do sada nisam imao priliku da igram bilo kakvog pevača. Mislim da igram, ponekad to se i dešava u privatnom životu, i onda kada sam shvatio da će Vajega pisati muziku, da ću pevati sa Lenom, prosto nisam mogao da verujem da će to stvarno se desi. Tokom priprema za film sam odlazio kod Vajage i Lokija, tamo gde oni zapravo stvarno stvaraju svoju muziku. Imao sam priliku malo da se družim sa njima, da pričamo, da snimamo muziku, i onda naravno došlo snimanje. Između ostalog i ovde smo snimali neke scene, tako da je neverovatno, samo scene iz filma smo ovde radili. Tako da sam veoma srećan, jedva čekam da pogledam film. Pesma je stvarno fenomenalna, ne znam što vam kažem, baš sam srećan i nadam se da će publika voleti ovaj film, zato što je vrlo više svojan, duhovit, bajkovit, ali opet negde istini. Tako da, eto, to je to. Hvala, Mile.